Dve teme su izazvale najveću pažnju danas na konferenciji. O prvoj temi je govorio John Nicholson, koji je govorio na temu javno-privatno partnerstvo u parkiranju. Ovo je tema koja je stvarno izazvala veliko interesovanje učesnika konferencije iz tog razloga što u Srbiji još uvijek nema komercijalne isplativosti kada je u pitanju izgradnje garaža kao jedan od načina za rešavanje problema parkiranja. Javno-privatno partnerstvo predstavlja neki mogući model za obezbeđivanje i financijske osnove za proširenje parkirališta kapaciteta i za rešavanje problema koje imaju građani svih gradova, pa i mi naravno u Novom Sadu. A na drugu temu, na temu Savet za bezbednost saobraćaja, inovacije, efikasnost i uticaj, uticaj na lokalnu samoupravu, govorio je gospodin Siniša Bubnjević, član gradskog veća za bezbednost saobraćaja u Novom Sadu i predsjednik Saveta za bezbednost saobraćaja. Bubnjević je negde istakao ulogu Saveta za bezbednost saobraćaja u životu uopšte lokalne samouprave, dakle u gradovima i opštinama, na primjeru Novog Sada, i istakao je, odnosno potencirao je negde na podizanju svesti o značaju bezbednosti u saobraćaju, jer je parkiranje jedan od životnih problema građana u čijem rešavanju veliku ulogu ima i već, dakle, pomenuti Savet za bezbednost saobraćaja.